Tači priznao, gledao sam kako OVK muči Srbe, alarmantna situacija, borba za naše lekare. Direktori škole na saslušanju jer su đaci nosili maske. Cena Stefana Nemanje je tajna do 2023. Ove, ali i druge teme iz današnje štampe komentariše glumac Slobodan Bodan Ninković. Dobro jutro, hvala ti što si došao. Dobro jutro. I za početak srećan rođendan. Hvala što ovaj rođendanski dan provodiš sa nama. I evo, ja sam navela neke naslove, ali ono što se mnogo više tiče tebe, to je činjenica da evo od juče bi sve ustanove kulture, da juče je utorak, trebalo da rade do 18 sati. Međutim, evo, ministarka kulture je dala svoj predlog. Misliš li da će taj predlog promeniti na bolje nešto? Pa ne, ja se nadam. Mada i taj termin do 21, ne znam, vidjet ćemo kako će to da funkcioniše, ali prosto... Ajde, neka bude da se radi, jer i ovako već, evo, deveti mjesec se stvari kilave, prosto se gubi kontinuitet, a to nije dobro. A ima li publike? Novica Antić, upravnik Atelja 212, kaže publika nema naviku da dolazi popodne, a i onako je slaba poseta. Dakle, i oni koji dolaze u večernjim terminima... Pa ne, što se tiče, ja mogu da pričam sad što se tiče Beogradskog dramskog i Zvezdare. Ovo, dok se nije pomeralo vreme, bez obzira na zabranu, mi smo imali potpuno pune sale dozvoljenog broja posetilaca. Tako da interesovanje postoji sigurno, ljudi su željni, bila je i pauza i sve, ali ovo sumnjam, jer prosto ljudi rade, ne znam ko će to sad sa posla da beži ili nešto, da bi stigao. Prosto Beograd je i u gužvi, to su špicevi, u šest, u pola, sedam, ne znam. Misliš li da bi ustanove kulture trebalo da budu u istom košu sa restoranima, kafićima? Ja mislim da ne, ali ako mene neko pita, ne, ali... Da, dobro, možda će vas i pitati. Da, pročitala sam negde da ste odigrali neku predstavu u kojoj je bilo moguće da se primi valjda 400 ljudi, a bilo je primljeno 100. I mislim da ste rekli da je izgledalo kao da, eto, da se više predstava neće igrati zato što ne postoje interesovanje. Pa da, kao da je predstava predskidanje, poslednje predskidanje zbog malog interesovanja publike. Tako, imate taj osjećaj kad izađete. Ali mi smo se već privikli, igrali smo... nekih mjeseci i po dana, sa tom, skoro dva, sa tom zabranom i već smo se privikli, ali sad ovo nije nama problem da dođemo ranije da igramo, nego je problem kome. To je. Ja se nadam da će to biti rešeno. Da. Kakva je situacija na snimanjima? Pre neki dan je Ceca Bojković govorila o tome da svi na setu imaju maske, osim vas glumaca. Pa koliko ste ušli uopšte u taj korona sistem? Je li sad to već postala normalnost? Jesu, pa dobro. Mislim, dugo traje, pa su ljudi... I prosto to im je uslov da ta disciplina jeste uslov da bi se stvari održavale i sve. Tako da ja sad trenutno snimam sitkom Radio Mileva. Kompletna ekipa nosi sve. Čak i određene kolegije u pauzama. Tako da se poštuje, ne mogu da kažem, zaista se poštuje. Dobro. Evo da se osvrnemo na ono što, o čemu piše današnja štampa. To je jedan od naslova je bio da su direktori beogradskih škola u policiji jer su đaci nosili maske. Naime, podneta je krivična prijava i to je podneo predsjednik sindikata zaposlenih policije Dejan Đukić. On kaže da nastavnici nisu smeli da sprovode ono što je naložio, kako on kaže, preporuka nelegitimnog kriznog štaba. Kako ti deluje činjenica da su direktori škola saslušavani zbog toga što su deca sedela sa maske? Stvarno više je košmarno sve. Ja po pitanju tih maski, ja gde treba da uđem da ne bi ugrozio ljude da ne plaćaju kaznu sve, ja masku imam kod sebe, držim, ali ja mislim da deci naturati maske u školama, prosto ne znam, ne deluju mi kao rešenje. Bilo je čak ono u početku da su klinci polazili s jednom maskom koja je imala neku aplikaciju, pa deca u igri menjaju se, vidi, sviđa mi se ova, daj mi, daj mi. I onda je to, mislim, to je sasvim prirodno.
Ja mislim da to ali čitav proces ovde deluje onako kolebljivo. Sad ćemo, nećemo, oćemo ovo, ono, to se preseče. Nema škole ili imate procenu da škola nije rizična, pustite decu, vidimo pa šta je. Znači ovako, ovo jeste, sad, mislim da tu ima i politike, što je kod nas, nažalost... A ko je taj koji može da preseče? Evo, mi 8 meseci živimo u tome, jednog dana treba nešto, to sledeći dan drugo. Pa ko je taj koji može da preseče? Mislim, može da preseče, ali trebalo bi to da uradi zaista struka. Neko ko je potpuno ubeđen u ispravnost svojih stavova, makar, kažem, makar se pokazalo kasnije da je greška, ali do ove nediscipline zbog koje smo vrlo kritikovani od strane vodećih ljudi je došlo upravo zbog tog zbunjivanja. To je potpuno ono košmarno. Ajte ovo, nemojte ovo, a može ovako, nemojte, dajte, da, pa mislim, prosto ljudi su rekli dosta. I vidim da je u svetu slična situacija. Da, javlja se bunt. I evo, sada ćemo da presečemo ovaj razgovor jednom informacijom. Naime, dok u Srbiji je to i dalje pod znakom pitanja to radno vreme, ustanova kulture, u Španiji se one ponovo su dostupne zbog toga što su građani protestovali. Naime, ja mislim da su u Barceloni praktično izašli na ulice i protestovali i vlast je morala eto da održi, da ovo je bila Travijata, dakle prisustvovalo je 300 ljudi. Pa misliš li da je ljudima dosta i da je to sada novi problem? Nama je dosta, ali to može da bude opasno. Ja prvo mislim da na svetskom nivou je vrlo čudan prilaz čitave problematici ove pandemije za koju lično smatram da je više medijska nego što je. Mislim, postoje stvari, naravno, treba biti oprezan, treba voditi računa, ali ja zaista ne mislim da je ovo pošast koja ide po ulici i obara ljude. Ja se bojim da niko, ili ja bar nisam čuo, da objasni ljudima o čemu se radi, kako taj virus, kakav je, ne znam, vrlo čudan, vrlo moćan, vrlo informisan, pa onda ima i radno vreme, pa se onda malo ovako sve... Na koji način on deluje, to nismo čuli. Ja sam pročitao pre neki dan saopštenje nemačkih lekara, pre 2 meseca italijanski, koji su sudili da urade posle smrti jednog pacijenta za koga se sumnjalo da je od COVID-a i da su videli to simptomi koji nisu karakteristični za virus, već za nešto drugo. Prema tome, treba to sve objasniti ljudima ovako. Znate šta, kada neko kaže perite ruke, ja perem ruke, to su me moji naučili od kada sam se rodio. Nemam ja sad kako je to... Da, ali će vam lekari reći, znate koji deo stanovništva nema naviku pranja ruku, ni prejela, ni posle odlaska. Ako su zaista jedina zaštita od ove boliste, ove pranje ruku i maska i distanca koja, ja pravo da vam kažem, mislim da se stvara jedna, da je već došlo do poremećaja tog sociološkog, da ljudi već imaju... Većina ljudi koja prosto ne može da obradi tu vrstu informacija, ima strah, ima sve, već je dolazio i mi ćemo doći u situaciju da će ljudi ići kao zombići po ulici izdvojeno plašeći se da sa nekim ne stupe u kontakt. To mislim da nije rešenje. A ne znam kako mislimo da radimo i da tu ekonomiju koja nam je, kako vidimo, preporučeno vrlo bitno što i jeste, nastavimo i ostvarujemo tako što će svaku pojedinačno stoji na svom mestu i da ne znam šta radi. Da, ovo kada si rekao kako smo svi onako malo rezervisani, pojavio se, pa praktično se razvio sindrom kod ljudi da kada gledaju, na primjer, ili seriju ili film, da se trgnu kada vide bliskost između ljudi, da se pozdrave, da se poljube. A da ne pričam da o tom delu privatnom koji je, pa ne, zaista to je malo... Ne znam. Ali dobro, onda s druge strane kažu pa da, ali ovo nije prva pandemija koja je pogodila čovečanstvo. Imali smo na početku prošlog veka špansku groznicu. Dakle, sve je ovo već viđeno. Ne, slažem se, ali nema bolest i bolest. Ali mi smo prošle 100 godina, medicina je napredovala onoliko, a
mi prosto ne vidimo, odnosno stalno nam se priča kako virus mutira, kako stalno su iznenađeni nekim njegovim novim kvalitetima i mogućnostima i prosto ne mogu. I jedino što vide kao rešenje je ta vakcina. I može malo onako se stekne utisak sa strane da se pravi jedna atmosfera straha, panike, da kad bude došlo do ključnog trenutka, ta vakcina bude ono prigrljena bez neke posebne kontrole. Dobro, lekari, lekari su... Sve postajemo, ali prosto... Lekari govore da, evo, juče nam je bila profesorka medicinskog fakulteta, virusolog, koja kaže da je nemoguće da vakcina koja bude dobila dozvolu, da bude nebezbedna. Dakle, to se... Dobro, da. Mada postoji taj antivakserski lobby koji je zastupljen, međutim, postoji teza takođe da oni, kao što s jedne strane je farmaceutska industrija zarađuje na svemu ovome, da zarađuje i ta antivakserska koja zastupa. Eto, malo sve kad se iskombinuje, ljudi su i suviše počeli da primaju zdravo za gotovo. Bez obzira, bez lične neke provere, prosto malo razmislite pa saberete 1, 2, 2. Uopšte ne govorim protiv toga. Ja sam kao mali primao vakcine. Nema, nije to ništa novo sad, zbog čega bi... Nije to razlog, ali prosto to takvo najavljivanje i ta vrsta konkurencije, pošto imate sad borbu ko će da dobije primat, ko će više, ko će pre, ko će kako, malo je to tržišno, ne znam koliko se to vezimo sa zdravljem, ali ajde, valjda ima. Da, eto, u čitavim tim teorijama zavere, u nekim verzijama teorija zavere, se takođe spominje i to zašto su odmah ustanove kulture zatvorene i zašto nikom sada možda ne treba kritičko razmišljanje ili neka umetnost koja će moći da nas možda podstakne da nešto, da malo sagledamo situaciju onako šire. Pa dobro, to mislim teško da će sad ovih 7-8 meseci pomoći ljudima, onima koji već dugo i decenijama ne koriste ono što imaju na dar, a to je sposobnost razmišljanja i svega, da im pomogne da to aktiviraju. Ali u svakom slučaju, kultura ima jedan veoma, veoma veliki značaj, pre svega duhovni, pa i sociološki, kako god hoćete. I to, kad te stvari tako polako ukidate, svedete se na ono najosnovnije, to je dobro je da imam da jedem, da pijem i da sam miran, da sam siguran. Gde sam siguran u kući? Dobro, ja sam siguran u kući, ali... Da, zanemaruje se ta terapeutska takođe uloga. Kako? Pa mislim da će tek biti problema psihološki. Ne mogu svi isto to da podnesu. Ovo je već isto više veliki pritisak. Ja mogu. Mislim, optimizam, ne, ovo je zaista, mislim da... A dobro, je li si imao nekada situaciju onako da shvataš kada vidiš ove brojke, da je 6000 ljudi svaki dan zaraženo, da ima toliko umrlih, da je li... Prirodno je da čovjek neki put osjeti strah? Ne, pa hvatam ja sebe u kolima nekad, da počnem se pipam, da li imam temperaturu, nemam temperaturu. Mislim, nije to, to je refleksno, to... Ne može da se izuzmete od svega ovoga, ali ja mislim da je zaista recept neki da prvo da se vodi računa o svom imunom sistemu, da se piju malo više ti vitamini, da se uzimaju suplementi, da se ide napolje kad god je sunce, da se šeta, brate, i da se viđa sa ljudima koji su vam dragi i sve, jer to je neka energija koja omogućava organizmu da ima neku odbranu. Ovako, kad se povučete, stanete, može da bude čudno. Sve si u pravu. Evo, još jedna tema kojom se danas bavi Dnevna štampa. Cena spomenika Stefanu Nemanji tajna do 2023. Podaci o troškovima skulpture na Savskom trgu ne mogu biti dostavljeni javnosti jer se čuvaju kao poverljivi. I dosta se priča o tome, o toj spomeničkoj kulturi u Srbiji. Evo kako on izgleda, ne znam da si prolazio skoro. Pa eto, prokomentariši tu prašinu koja se digla i kako gledaš na to? Nemam ništa protiv spomenika, samo
Ovo više nije ni spomenik, ovo je nešto više od spomenika. Mislim, mnogo više od spomenika. To je bila ideja. Da. Pa ne znam, prosto, to je sad već pitanje estetike, sviđanja. Ja možda nemam neku estetiku blisku ovoj, ali dobro, vidjet ćemo kad se završi. Jao, da, to se vidi baš da. Nisam skoro prolazio ovim pravcem, pošto radim u ovaj kontrapravcu, da, da. U svakom slučaju će svi znati gde su kad dođu. Da, čemu ova potreba za ovom monumentalnošću i grandioznošću? Pa ne znam, možda zato što nismo u kontinuitetu razmišljali o tome ko smo, šta smo i to normalno gajili. Ovakvim nekim pokazivanjem pokušavamo verovatno da nadoknadimo nešto što... Ali to nije način. Ako mi ne osjećamo nešto prema našoj istoriji, prema uopšte svemu što nam se događalo, tim velikim spomenicima ili nekim kratkim akcijama koje će ili državnim praznicima također, pa, da malo ljudi se identifikuje sa državom. Teško ćemo to nadokloniti, jer to treba kratko i ljudi posle prolaze neće ne gledati. Ali dobro, vidjet ćemo kako to funkcioniše što se saobraćaja tiče sad u tom delu kad se bude vezalo, pa... Mm-hmm. Pa će to možda da doprinese davanju ocene. Da, jel se to dešava i u ustanovama kulture, taj diskontinuitet i glavni problem ovde kod nas i kako jedna vlast dođe, ona proba da raskrsti sa svim onim prethodnim i kreće da pravi sistem iz početka? To nije samo... Da. Mislim, u ustanovama kulture je normalno, pošto je to u celom društvu. Mi, naš jedan od najvećih problema, mislim da je to nedostatak kontinuiteta. Kod nas je stalno neki početak i stalno neko ima genijalnu ideju kako to sad treba da... Ovo da sad ništa nije valjalo, a sad mi kad krenemo to će biti čudo. I zato toliko kratko i traje i stalno smo na početku. To je problem. Da. Evo ti si donao nešto, CD, yes. Da, prošli put si nam recitao. Ovo je kontinuitet, pošto je ovo je četvrti CD, čudne reči, u stvari treći originalno muzički, a četvrti je jedan bio kompilacijski. Napravili smo, ja sam prosto i počeo u pozorištu Boško Buha za decu i tamo i shvatio da je deci potrebno posvetiti mnogo više pažnje, ne samo u određenim delovima terminima pred nekakve izbore ili nešto, nego prosto tokom cijele godine i da su deca u stvari najzahtevnija, ali i najzahvalnija publika. Je li to Boda Ninković za našu decu? Ne bi je to. Kad već spominjemo. Ne, ovo je za svu decu. Ljuba, moj brat, ja i, što kaže Čika Jovica Tišma, koji pisao sve tekstove, smo ovu radili. Na našu veliku radost prvo, nadam se da će to biti radost dece. Onaj prvi je bio zaista super i ovaj drugi. Evo sad nadam se da će ovo naći nekako put, ali mislim da hoće, jer već je u radnjama, već se radi ne zbog prodaje, već zbog toga da klinci imaju nekog novog materijala čime da se zanimaju. Da. Obično kažu, pa neće deca više, to drugo je vreme. Samo zavisi od ponude. Da. To je ponuda. Šta im se predstavi? Da, dakle, da pokažemo, da, to su, znači, čudne reči, Boda, dakle, CD i evo, to može deci koja, evo, sada će očigledno provoditi više vremena u kući, pogotovo sada kad je zima, mogu da slušaju i uživaju. Ja mogu da pričam sa ličnog iskustva, jer mi smo radili dosta tih dečih kabareja i oca i ja uživo i u kontaktu s decama. To je neponovljiv osjećaj sa njima. Ta interakcija je nemerljiva. Još kad imaju muziku koja je njima bliska, njihovim godinama i sve, a ovo je za, recimo, uzrast od 5 do 9 godina. Hvala Bodo mnogo što si bio ovoga jutra sa nama.